Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video. Konačno se vraćam posle pauze od otprilike 2 meseca. Ako me pratite, znate da sam se umeđu vremenu i porodila. U poslednje vreme se malkice više družimo na Instagramu, dakle rekla sam vam da ću ovde i napraviti pauzu, da se u početku posvetim bebi dok se malo ne uhodamo, dok ne vidimo šta kako, dok se ne naviknemo jedna na drugu. Uglavnom, nekako mi je bilo logično da se na YouTube vratim upravo ovim videom. Ja sam još nekoliko videa umeđu vremenu snimila, tako da ćete imati šta da gledate u narednom periodu, ali nisam želela da ih objavljujem dok ne objavim, dakle, ovo, da to ide nekim logičnim sledom. Uglavnom, na Instagramu sam vam nedavno bila postavila onaj box sa pitanjima gde ste mogli da mi pišete ono što vas zanima vezano za kraj trudnoće, porođaj i prve dane sa bebom. Pitanja su ispred mene, tako da krenut ćemo ubrzo. Zapravo je najmanje pitanja, ne znam da li je nekoliko je samo pitanja bilo vezanih za kraj trudnoće. Ja sam inače snimila posebne videe o prvom i o drugom trimestru, tako da ću vam njih linkovati ispod da ih pogledate ukoliko niste, ukoliko vas prosto zanimaju. A kažem, sada ćemo pričati o ovim temama. Uglavnom, pre svega, dakle, malo priče o trećem trimestru, o kraju trudnoće, u par rečenica svega, dakle, trudit ću se da budem što efikasnije jer nemam baš mnogo vremena da snimim ovo. Što se tiče trećeg trimestra, moram da kažem da je zaista bio najteži i najizazovniji u svakom smislu, dakle, i psihički i fizički, i bilo mi je jako vruće i bila sam sebi ogromna i teško mi je već bilo i da se krećem jer prosto umarate se brzo. Nisam, da kažem, imala nekih, hvala Bogu, zdravstvenih problema ili bilo šta slično, ali mi je stvarno već bilo teško i bilo mi je dosta. Nisam mogla da spavam, koliko noći sam provela sedeći, ono, gledajući u plafon otprilike, a nisam imala koncentracije i fokusa niti da gledam serije, niti da čitam knjige, zaista nisam imala snage ni za to, tako da nije mi ni to moglo pomoći da prekratim vreme. Ali eto, i to je nekako prošlo. I već kad se približite kraju, samo razmišljate kad će stići beba, samo zamišljate taj moment i prosto postajete nestrpljivi. Što se tiče nekih simptoma, opet su mi se pojavile mučnine, pogotovo pred sam kraj 9. meseca. Nekoliko puta sam i povratila, bukvalno pojedem nešto i samo mi se odjednom smuči i leti napolje. Prosto, izvinite, previše informacija, ali tako je bilo. Osim toga, imala sam konstantnu gorušicu, apsolutno svaki dan. Pokušala sam to da ublažim jabukama negde, svaki dan, dakle, kad osetim da kreće gorušica, ja pojedem jabuku, ona to malo ublaži, pogotovo, dakle, ako je neka zelenija, onako kiselija, ali gorušicu prosto ne možete da izbegnete. I znate onu babsku priču da ako imate jaku gorušicu, da će beba imati puno kose, u mom slučaju je to istina. Naučno je dokazano da to nema nikakve veze, ali eto, moja beba se rodila stvarno sa mnogo kose. Osim toga, negdje dve poslednje nedelje trudnoće su me počele jako boleti leđa, dakle, već mi je bio prevelik teret za kičmu, tako da i to mi je negde smetalo. I kažem, u suštini sve mi je bilo teško. U momentu kada ovo snimam, za nekoliko dana će biti 8 nedelja kako sam se porodila. Kad vi ovo budete gledali, eto, bit će 8 nedelja ili malo više, zavisi kad stignem da montiram ovaj video. Da ne dužim više, krećem sa vašim pitanjima. Neću ići nekim posebnim redom u smislu da sam nekako, da kažem, odvojila pitanje po nekim kategorijama. Dakle, prosto redom kako ste pitali, tako ću i odgovarati. Pre svega, kako se zove bebica i kako ste odabrali ime? Beba se zove Marija Maša. I to mi je bilo smiješno kada ste me pitali na Instagramu kako se zove, pošto su mi stizale poruke kad sam se porodila. Ja napišem Marija zarez Maša. Nekoliko poruka mi je stiglo, šta, rodila si dve bebe? Jer u poslednje vrijeme Maša nije samo nadimak, nego je i ime. Međutim, ne zove se Marija, a nadimak je Maša. Meni su se u početku dopadala neka druga imena, kasnije ćemo o tome, bit će i to pitanje, ali na putu za porodilište smo se na kraju dogovorili da će biti Marija. To je bio suprugov predlog, dakle, on je to predložio, a ja se onda nekako vezala za to Maša. Zatim, sljedeće pitanje je bilo, opet sam čupava,
zanemarit ćemo. Sljedeće pitanje je bilo epidural da ili ne. Ja iskreno od početka nisam ni razmišljala o epiduralu, prosto zato što sam pretpostavljala da od toga nema ništa. U Betaniji, u Novom Sadu, dakle gdje sam se porodila, je ogromna gužva, anestezijologa je malo. Ako se porađate noću ili ako se porađate vikendom, prosto praktično je nemoguće da dobijete epidural, zato ja stvarno nisam ni razmišljala o tome, niti sam bila u fazonu da ga želim, tako da prosto u mom slučaju ne. Sa druge strane, i da sam ga htjela, ne bih ga dobila, zato što mi je porođaj krenuo noću nedjelja na ponedjeljak, porodila sam se u ponedjeljak u 5:30 ujutro, tako da svakako ga kažem ne bih ni dobila, tako da... To je to. Zatim, koliko je beba bila teška i dugačka? Bila je teška 3900, 3890, a dugačka 51. Dakle, kad se rodila krupna beba, onako veća od drugih beba u porodilištu, tačno sam videla kad nose bebe koliko je ona krupnija od nekih drugih. Naravno, ima i krupnih beba od nje, daleko od toga da nema, ali mislim nije mala rođena. Zatim, da li si par dana ranije, odnosno prije porođaja, imala neke naznake da ćeš se poroditi? Ja sam zapravo, dakle, 2 dana prije nego što sam se porodila imala konstantne bolove, koji nisam bila sigurna prosto da li su lažni ili su pravi. To jest, na momente su delovali kao lažni, a na momente su, Boga mi, delovali kao pravi, kao da je nešto krenulo. Znači, puna 2 dana. Subotu i nedjelju, od subote ujutru, dakle već petak na subotu je to negdje krenulo, imala sam kontrakcije i one jesu bile nepravilne, ali su bile konstantne. Dakle, prvo na 20 minuta, pa na 10, pa na 5 je bilo jedno vrijeme, pa se onda opet proredi, pa bude na 10, pa na 15, pa na 5, pa na 20. Znači, bile su konstantne, ali su bile neredovne. Dakle, nije bilo onoga da se skraćuje vrijeme između njih, nego malo se skrati pa se opet malo produži i tako dalje. Dakle, subotu i nedjelju je bilo tako. Ja sam inače prešla termin. Termin mi je bio 27. septembar. Beba se rodila 3. oktobra. Dakle, 6 dana posle termina. Da se nije rodila, izazivali bi mi porođaj. Tako da, dobro je što je krenulo. Uglavnom, što se tiče, dakle, tih naznaka, imala sam i druge naznake u smislu da je ispao sluzavi čep, da sam imala te bolove, da sam imala mučnine i tako dalje. Tako da znala sam da to kreće, ali prosto dok ne krene zapravo vi niste sigurni. Mislite, razmišljate da li je krenulo, ali niste sigurni. I onda sam ja u nedjelju popodne se čula sa svojom doktorkom, pitala da li je vrijeme da odem u porodilište, šta da radim, da li da čekam ponedjeljak ili da odem već u nedjelju. I ona mi je rekla, pošto imam te bolove, da je možda bolje da odem odmah u nedjelju, da oni pogledaju, ako treba i da me zadrže, da ponesem stvari, i prosto tako je i bilo. I sad, ovo nije bilo pitanje, ali da ispričam i to. Dakle, ja sam primljena to veče na patologiju i bilo je kao, ako krene večeras ili sutra, super, ako ne krene 7 dana od termina će izazivati porođaj. Međutim, mene prime na patologiju u tipa 7-8 uveče, meni u 11, pola 11, 11 pukne vodenjak, tako da već je to sve krenulo. Zatim, sljedeće pitanje je kako se snalaziš u ulozi mame. Ne znam kako da odgovorim na ovo pitanje, zato što jedan dan je zaista sjajan, evo kao danas. Mirna je, spava, jede, raspoložena je, malo se poigram sa njom, malo pričamo, malo pevamo, igramo. I sve je super i uspem nešto i da uradim u toku tog dana, dakle dok ona spava, i da operem veš i da sredim kuhinju ili šta god, da operem kosu. A drugim danima je stvarno teško i ništa ne stižem, imam utisak da po ceo dan nosim nju u rukama, tako da prosto mislim da se snalazim ok, ali ne mogu da kažem da je lako, jer stvarno nije.
Sljedeće je bilo, ja se, nije ovo, nije baš pitanje, ja se tebi divim na hrabrost, imam ogroman strah od porođaja, znači bi mi neki savjet. Što se tiče savjeta, ja nekako sam išla s mišlju da se žene porađaju od kako je sveta i veka i porodile su se, porodilo se ne znam koliko žena do sada, tako da porodit ću se i ja. Imala sam neki strah, naravno, ne možete da nemate apsolutno nikakav strah, ali... Mislim, i potrebno je imati tu neku zdravu dozu straha, ali mislim da nema potrebe zamišljati neke najcrnje scenarije i opterećivati prosto sebe time. Ja sam se trudila da negde razmišljam pozitivno i da ne mislim o tim nekim crnim stvarima. Sljedeće pitanje je da li si bila uplašena kad si otišla na porođaj, je li zaista toliko bolno i strašno? Samo ću vam ispričati, to mi je onako smišna situacija kad je trebalo da krenem, kad mi je doktorka odgovorila na tu poruku da ipak odem da provere, da vide šta je, da li je krenulo ili nije, šta se dešava. Ja kao dobro i kažem to mužu i kao idem da se spremam, da se istuširam, da uzmem stvari i da krenemo. Nas dvoje smo zaćutali, onako svako u svojim mislima, onako smo oboje stali kao šta se dešava, jel konačno stiže beba. Tako da to mi je onako baš bilo simpatično i moram da priznam da dok sam tamo čekala, bilo me malo strah naravno, pogotovo što on dolazi sa mnom do Betanije i ostavlja me tu na vratima, ja mu samo donela stvari i kao čujemo se, vidimo se, stvarno je onako emotivan moment. Sljedeći put kad se, evo zaplakaću, sljedeći put kao kad se budemo videli imat ćemo bebu. Moram da kažem da sam tokom porođaja bila luda, mislim, tako sam lupetala. Sa babicom sam tako pričala i stvarno sam odvaljivala glupost i trudila se nekako da ostanem pozitivna. I u toku bolova, ono kad prođe taj bol, kad prođe kontrakcija, onda pričam najnormalnije, smejem se, šalim, onda kad krene ućutim i trpim, šta da kažem. Tako da, stvarno sam lupetala. Sad ne sjećam se šta sam sve pričala, ali sjećam se da sam odvalila par puta neke gluposti. Ali valjda je to bio moj način da se... Da se izborim sa svim tim i sa svim tim osjećanjima i sa bolom i tako dalje. Sljedeće je dojenje i uspostavljanje laktacije, teško ili lako tvoje iskustvo? Nije bilo lako. Što se tiče toga, došla sam do toga da sam uspostavila laktaciju još pre nekoliko nedelja, hvala Bogu, uspeli smo u tome beba i ja, uspele smo u tome beba i ja. Prvih nekoliko dana smo davali dohranu, čini mi se da će biti kasnije to pitanje, dok meni nije nadošlo mlijeko. Kasnije, naravno, što više stavljate bebu da sisa kako bi se uspostavile ponude i potražnja, potrebno je prosto više vremena za to. Osim toga, nekima mlijeko nadođe odmah sutradan nakon porođaja, nekima kao meni posle nekoliko dana, ja ne znam, posle 3 ili 4 dana je tek krenulo. Nije bilo lako u smislu da u početku beba nije mogla da se zakači, pa smo pokušavali i sa silikonskom. Moram da kažem da je meni patronažna sestra bila od ogromne pomoći i najveća podrška u svemu tome svakako. I da nije bilo nje, verujem da to ne bi izgledalo ovako kako izgleda, tako da eto, moram njoj da se zahvalim. Pošto je ona bila baš uporna što se toga tiče. Kasnije to sve nekako prirodno išlo i evo sada, kažem, dojim svoju bebu. Dojim uglavnom na zahtev, to je negdje najčešće na 2-3 sata, ali kad vidim da je gladna, prosto dam ju da jede, kad je nervozna, zaplače se, prosto njima to nije samo hrana, njima je to i utoljavanje žeđi, i maženje, i uteha. Iskustvo sa porođaja i da li si se odlučila za epidural ili ne, za epidural sam već rekla. Što se tiče iskustva, mogu da kažem da je ono pozitivno. Bilo je nekih momenata kada sam se bila preplašila. Čini mi se su bila 2 ili 3 momenta u toku porođaja kad sam bila prestravljena. Šta će sljedeće da se desi? Ono u momentu razmišljate i ne znate. Ali mogu da kažem da je sveukupno moje iskustvo stvarno pozitivno. Mislim, ono što kažu, to sam ja čula, a evo i sad ja i potvrđujem, porođaj dođe i prođe, ono kasnije je zaista
teže. Oporavak, beba, nesnađeni ste i tako dalje, naravno sve se to pregura, daleko bilo da nije tako, ali kažem, porođaj dođe i prođe, ovo posle je malo teže. Sljedeće pitanje je kako si? Mogu da kažem da sam danas sjajno, zato što je, kažem, beba danas jako dobra i lepo je jela, lepo je spavala, nije plakala, nije ništa mučilo, da je ne ureknem sad. Ali, kažem, ima dana kad se ne osjećam najsjajnije, kad mi stvarno nije ni do čega, kad sam umorna, razdražljiva, samo bih se svađala. Mislim, prosto, mislim da je to normalno. Sljedeće pitanje mi je jako dobro. Da li ti je disanje koje se vežba u školici pomoglo na porođaju, da li stvarno smanjuje bol? Ja sam išla u školicu, kao što znate, ako me pratite. Ja moram da se ubrzam, već skoro 20 minuta snimam. Išla sam u školicu i vežbala to disanje, međutim, moram da kažem da kad je došao taj trenutak da krenem sa onim plitkim disanjem iz dijafragme, ja sam to pokušala i nije bilo šanse. Mene je još jače bolelo od toga, tako da sam ja sve vreme disala duboko. Jako je važno na porođaju da razmišljate, da se setite da dišete i dobro je u tom momentu imati babicu pored sebe da vas podsjeti da dišete, jer bukvalno to kad krene da boli, vi krenete da se grčite, da se skupljate, jer vas rastura. Ali jako je važno da se setite da dišete, jer stvarno to mnogo lakše sve to prođete. Kažem, meni to plitko disanje nije pomoglo, ja sam pokušala, ali me je bilo još gore od toga, a savladala sam tu tehniku pre toga. Međutim, kažem, pomoglo mi je duboko onako disanje i što sporije da se što više nekako opuštam, da što više kiseonika dopre svuda. Eto, to je neko moje iskustvo. Mislila sam da će mi ovo disanje plitko pomoći, da će to olakšati u nekom smislu bol, ali kažem, meni apsolutno nije. Nekima pomogne, nekima ne, kažem, meni je više pomoglo to duboko disanje. Sljedeće pitanje je jako opširno, a to je stvari koje su ti bile potrebne prvih mjesec dana, garderoba, kozmetika i tako dalje. Sad nekako da skratim tu celu priču, ja bih mogla sad 45 minuta samo o tome da pričam. Za početak se naoružajte mrežastim ulošcima, pelenama i nekom odećom koja se lako oblači, ako je prvo dete u pitanju, dok se ne naviknete. Dakle, da li su to one jednodelne pidžamice, da li su to... Meni je nekad lakše da obučem jednodelnu pidžamicu, a nekad mi je lakše da je obučem nešto dvodelno, pa onda ako bljucne samo zamenim gornji deo, a kad je preslačim samo skinem donji deo. Ali gledajte dakle da to budu stvari koje se lako oblače, koje nemaju... Recimo, izbegavajte duks koji se samo kopča ovde, koji nema, na primjer, kopčanje sa strane ili tako nešto, jer teško ćete to navući bebi preko glave, bit će vam to stres, beba će možda početi da plače, pa ćete i vi da se unervozite i tako dalje. Uvešti ćete se naravno u svemu tome, ali eto, za početak birajte to nešto jednostavnije što se tiče odeće. Što se tiče kozmetike, za početak vam je bukvalno dovoljan sapun. Mislim, ne treba vam ništa više. Makar sad onako razmišljam. I da, krema za guzu, naravno, da li ćete koristiti Pavlovićevu ili nešto drugo, to je naravno vaš izbor. Ja sam kupila Pavlovićevu, tu klasičnu kremu, to je koristimo. Prvih nekoliko nedelja smo je kupali isključivo sa punom, sad smo prešli već i na mustelinu, onu šampon i kupku, ono 2 u 1. To nam odgovara, odnosno to joj odgovara, tako da u suštini negde, šta znam, baby puder, na primer, nisam kupila i nije mi bio potreban uopšte. Osim toga, nisam kupovala nikakve kreme, losione za telo ili nešto tog tipa. Međutim, imam jednu biodermino kremu koja je pogodna i za novorođenčad, i za bebe, i za odrasle, pa sam joj par puta namazala na neke suve delove. Također, kupili smo i ulje za telo, pa smo par puta sipali to u kupku, dakle u vodu, u kadicu kad je kupamo, prosto zato što se u početku onako perutala. Ali ovako sad da joj je nešto više od toga potrebno, mislim da nije. Sad ne pada mi na pamet, ali mislim da nije. Šta je sljedeće pitanje? Da li imate rutinu spavanja, kupanja i da li su krenuli grčevi? Rutinu spavanja i kupanja nemamo još, mislim da je ona suviše mala da bi se uspostavila rutina. Čini mi se da sam čitala da negde otprilike sa 3 mjeseca ili u 3. mjesecu, sad nemojte me držati za reč, da može da se počne sa nekim uspostavljanjem rutine, da će to onda vredeti, jer kao šta ti vredi da namećeš neku rutinu
detetu od 2-3 nedelje, mislim, nema smisla. Što se tiče grčeva, ona je otprilike negde sa, sad slagaću vas, ali recimo sa 2 nedelje, počela tako da neobuzdano plače, da se grči, da onako bude sva crvena u licu i da se sva izobliči i da onako ispravlja noge. I stvarno su je mučili grčevi i gasovi, baš je onako, meni to bio velik stres. Međutim, u poslednje vrijeme nema nešto preterano tih problema. Međutim, ja sam počela da joj dajem Vaja kapi, one probiotske, čini mi se da joj to odgovara. I sad nekad ume da je zaboli stomak, prosto vidim je po faci da je to u pitanju. Međutim, nije kao što je bilo tih nekoliko dana. Dakle, čim smo počeli ovo da dajemo, posle nekoliko dana je bilo bolje. Tako da, što se toga tiče, za sad je ok. Da li će je mučiti kasnije, vidjet ćemo. Mislim, ima još vremena. To uglavnom kažu do 3. i 4. meseca da prođe, sad vidjet ćemo kako će biti kasnije. Koliko ti je trajao porođaj, sad ne znam koliko je tačno trajao, ali ja sam imala čitava cijela 2 dana, dakle te nepravilne kontrakcije i te bolove. Od momenta kad mi je pukao vodenjak do momenta kad sam se porodila, dakle eto, pukao mi je vodenjak oko 10:30, čini mi se, uveče. Porodila sam se u 5:30 ujutru, tako da eto. U salu sam ušla, čini mi se, oko 1:30. Baš u porođajnu salu, dakle kad legnete i kad nema više ustajanja dok ne pređete na 100. Tako da negde, u nekom smislu je to dosta brzo prošlo. Mislim, kako se nekima oduži, pa eto. To je odgovor na to pitanje. Da li je porođaj bio prirodni ili carski? Porođaj je bio, dakle, vaginalni. Je sad šta ko podrazumeva pod prirodnim, ne znam, neko pod prirodnim porođajem podrazumeva isključivo porođaj koji je bio bez indukcije, lekova i tako toga. Ja sam dobila indukciju, dakle, tresle su mi se noge opasno, ali verujem da je to ubrzalo čitav proces. Lepa ženska imena po tvom mišljenju, inače imena koja sam ja negde, pošto je muž rekao kako god hoćeš, može da se zove. Ja sam od početka razmatrala imena Sara ili Sofija i najveći deo svoje trudnoće ja sam mislila da će se beba zvati Sara, međutim, kao što rekoh na početku ovog videa, na kraju smo odlučili da ipak bude Marija. Ne verujem da ako budem imala još ćerki da će biti Sara ili Sofija, sad imam nešto drugo na umu, tako da nemam pojma šta će biti kasnije, nebitno. Mislim da ću sad da pričam šta bi bilo kad bi bilo, ali kao što rekoh, to su mi lepa imena i to sam negde najviše razmatrala. Osim toga, jako mi se dopada ime Tijana, lepo mi je ime Marina, ne znam, sad ne pada mi ništa na pamet. Isto su mi, na primjer, Kristina mi je jako lepo ime i možda bih i dala to ime da nije predugačko. Gledala sam da ne bude jako dugačko ime, pošto je prezime dugačko, mislim, Milovanović. Sljedeće pitanje je koje pelene su vam najbolje. Najbolje su nam se pokazale Baby Love DM-ove pelene i osim toga Bambo pelene. Međutim, ove DM-ove su mi nekako povoljnije, imaju mi bolji odnos cijene i kvaliteta, tako da češće kupujem njih, ali vrlo rado bih opet uzela i Bambo. One koje su nam se najmanje dopale, one koje su se meni najmanje dopale, jesu Evi Baby i to isključivo zato što su jako parfimisane. Baš onako se jako osjeti taj parfem i to mi je potpuno nepotrebno. Tako da njih ne bih preporučila. Mislim, potrošila sam i njih. Nisam ih ono bacila, ali odnosno jesam, ali nakon što su iskorišćene. Ali kažem, to mi se nije dopalo. Nisu mi iritirale bebu, ali zaista smatram da je to nepotrebno. Isto kao kad imate uloške koje su parfimisani, mislim, potpuno nepotrebno. Sljedeće, na koliko budiš bebu da sisa, da li koristite dohranu i koju? Bebu više ne budim. Budila sam je u početku, nama su u školici rekli da bebu budimo prve 2 nedelje, da ne bi upala u hipoglikemiju, a da posle će se one same buditi kada su gladne. Međutim, ja sam pune 4 nedelje budila svoju bebu na 3 sata. Ukoliko se ona, naravno, sama ne probudi ranije, kako bi jela, zato što je imala produženu žuticu. Ona je 3 nedelje i više imala tu produženu žuticu, to nije ništa strašno.
ali prosto kod nekih beba se dešava. A što se tiče dohrane, koristili smo je u početku, dakle dok meni nije krenulo mleko, i to smo po preporuci patronažne uzeli HIP Organic Combiotic. Prvobitno smo kupili Aptamil, međutim onda nam je patronažna rekla ok, možete, ali bolji izbor vam je nešto sa manje šećera i predložila nam da uzmemo ovo, tako da smo onda kupili tu i dok nismo uspostavili dojenje davali tu dohranu. Da li ćeš biti stroga mama ili ćeš joj sve dopuštati? Pa ja sad mogu da pričam šta hoću i da onda skočim sebi u stomak sa par godina. Mislim da ću biti stroga u smislu da će morati da se poštuju neka određena pravila, ali ne mislim da ću biti stroga u smislu da ću biti ono zatvorski čuvar. Tako da, eto, to mogu da kažem. Kakav je osjećaj biti mama? Predivan, ali i zastrašujući, jer imate ogromnu odgovornost. Šta bi voljela da si znala pre porođaja? Mislim da sam se dovoljno informisala, da sam znala sve ono što je trebalo da znam, a opet nisam znala previše, pa da onda sama sebi stvaram neke crne scenarije u glavi. To je otprilike to. Boga mi sam snimala preko pola sata, ja sam se stvarno trudila da skratim priču, ali eto, nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Dakle, svim budućim mamama i svima koje ova tema zanima. Hvala vam na gledanju, hvala vam na pitanjima. Kao što rekoh, ako imate još neko pitanje, slobodno mi pišite na Instagramu, pa ćemo se čuti, dopisivati i odgovorit ću i tako dalje. Toliko od mene za danas, čujem bebu da plače, tako da idem do nje, moram i da spremam nešto da jedem. Hvala mami što mi čuva bebu da mogu da snimim neki video, muž je na poslu, tako da šta da radimo. Uglavnom, još jednom hvala vam i vidimo se vrlo brzo, kao što rekoh, imam još neke videe snimljene, tako da gledamo se uskoro. Ćao!